Beogradske vesti u minutu. Budući premijer Aleksandar Vučić doneo je odluku. Vlada Republike Srbije biće sastavljena od kadrova SNS-a, SVM-a i SPS-a. A te iste vesti sa istim tekstom, a malo drugačijim zvukovima mogu da zvuče i potpuno holivudski. 15. april 2014. Budući premijer Aleksandar Vučić doneo je odluku. Vlada Republike Srbije biće sastavljena od kadrova SNS-a, SVM-a i SPS-a. Uskoro. Uroš Bogdanović.